šta je ovo Nuni upload razlog zašto su pale sve društvene mreže? Šta je njemu? Pištam jeste tu. Imal Nuni, vas jel? živi, nemojte me jebavat. Pištam jeste tu. Imal vas živi, nemojte me jebavat. Instagram, Facebook, WhatsApp, sve je palo. Brzo komentare prište, prište. Šta je ovo Šta je ba? sve? Šta se dešava Ti ljudi? šta je Nuni Alo, Fife tu? ima li ikog na YouTube? Ima A, li ikog, sad bi molim dobro vas, sve. pišite mi dole čat. Instagram, svi mi pišite mi jeste živi ljudi. Alo. Jebat ga, šta Jel ćeš? ovo nešto? Jel ovo kraj svega? What the fuck? Ti boga dragog. Jesmo, živi smo. Šta pao Instagram? Ja Alo? baš pitan, Pa vidim čujem, ja, čuješ šaljem li? ja, šaljem ja vamo. Nešto guhu, nemam pojma, nešto slao. Vidim, neće da se pošalje. Ja konto nešto njemu bilo, jebote, titate, jebo. Da nije i on umro možda. Kaj vanim i stav story, ne mogu, neće. Neće, sorry. Neće story, jebo, mamo. I